Neka bude četvorka, pa da idemo na vrlo dobar uspjeh. Svi imaju od tebe fajde, a ti, Anđelko... Mirjana, rekao sam ti 100 puta da ja ovo ne radim zbog fajde. Oni falsifikuju pare, plagiraju slike, prave lažna dokumenta. Šta ja radim? A diplome nisu dokumente. Pečate. Sad ovako, malo zavrnem. Da ne bude potpuno čitko. Falsifikator. Subota, 18. maj u 20 sati. Bioskop Raška. Cena ulaznice 200 dinara.